U četvrtom kolu druge lige košarkaški klub Pirot dočekuje sutra ekipu sloge iz Kraljeva. Susret počinje u 19 sati i 30 minuta. U četvrtom kolu prve lige istok rukometašice Pirota gostuju u Beloj Palanci gde se sastaju sa ekipom Remesijane. Utakmica se igra u nedelju od 16 sati i 30 minuta. Ovog vikenda počinje i prvenstvo druge lige Morava za rukometaše. Omladinski rukometni klub Pirot sutra od 19 sati igra u Kladovu sa ekipom Đerdapa. U 11. kolu zone Istok jedinstvo sutra od 14 sati igra u Bogovini sa ekipom BSK. Futbalski klub Tanas u nedelju od 14 sati dočekuje ekipu Đerdap iz Kladova. U trećem kolu prve regionalne lige Jug seniorke ženskog košarkaškog kluba gimnazijalac dočekuju sutra ekipu Svrljiga. Utakmica se igra u Halikej od 16 sati i 30 minuta. Kadetkinje ženskog košarkaškog kluba gimnazijalac Tigar u drugom kolu Triglav ženske kadetske lige Srbije dočekuju u ponedeljak ekipu Paraćina. Meč u Halikej počinje u 15 sati. U trećem kolu regionalne lige Timok ženski odbojkaški klub Pirot sutra igra u Boru sa ekipom Viner. Meč počinje u U drugom kolu treće lige Istoku Futsalu klub malog futbala Pirot u nedelju dočekuje ekipu akademca iz Niša. Utakmice u Halikej počinju u 21 sat. Futsal klub Pirgos u ponedeljak gostuje u Aleksincu gde se sastaje sa ekipom Aleksinac 2015.